Ime? Patak dača. Osuđen za? Nepoštovanje suda. Ime? Duško, šefe. Osuđen za? Pa neki bi rekli da sam i suviše lep. Mala moša, nepoštovanje suda. Joj, ne, ima da se vuče po podu. A da nemate možda XS? Moram da upoznam taj silan narod, a iskreno i ne bih baš da nosim dronjce. Vidi šta ti kažem, njemu lepše stoji. Fin smeštaj. Mislim, mogli su malo da srede, možda neka posteljina ili mirišljave sveće. Možda nas ovo malko zeza. Malo slankasto, ali s vedrije strane barem ne moram ja da kuvam. Da li si ti normalan? U zatvoru smo! Apsu! Tvorca! Gotovi smo! Prokuvali! Zapekli smo ga! Riba ribi grize rep! Kad ti kažem gotovi smo, bre! Ja ti rekoh! Ma šta ti je, zbog njega? Sigurno je medulence. Ja sam Duško, ovo je Dača, mi smo u Ćeli 2R, vrati nam nekad slobodno na kaficu. Ne baš uvek, ali nekad. Nego budi srce i dodaj mi, molim te, taj kečap. Da nisi možda osuđen za nevaspitanje ili zato što si malo nesposoban. Znači, ako sam dobro shvatio, mogu da vređam koga god hoću, a da me uopšte ne utepaju? Trebali su da me uhapse još odavno. Pravi raj za malo zabave. Ej, lepa ti je kosica. Liči na mog pekinezera. Kad te dohvatim! Ne znam ko te napravi, ali te nije dugo zadržao. Dođi vamo, bre! Ej, šefe, daš mi mozak na zajam? Tebi očigledno ne treba. Gico, vadi me odavde! Ne pripadam ja ovde! Vidi me! Ne idem, ne spavam, ne znaš kako je kada si odsečen od celog sveta. Koje godina? Kad su izbori? Ovdje se tegi bude samo jedan dan. E pa jako je stresan dan. Jesi li znao da imaju dvorište i da možeš da vežbaš za džabe? Pa, pre nego što odem, donosim tortu. O, tortu, jeli? Ništa, ni pajser, ni turpija. Ko donosi tortu zatvoreniku bez neke alatke za beg u njoj? Kako ti očekuješ da mi kibnemo odavde? Mama. O, kuda sad idemo? Pardon, šta radimo mi? Pravimo li nešto ili samo onako krcamo kamenje? I da li postoji mogućnost da se zamenim sa onim baticom tamo? Brzo izgorim. Zanemarimo gortaka. Ubi ga sunce malo. Nije on navikao. Nije opaki kriminalac kao ti. Ne osuđujem ti li šta god, ali znaš, u moju odbranu imaš kriminalno strašan oblik glave, što obično znači da si glup. Ne mislim da si glup, samo izgledaš glupo. Ne mislim to kao uvredu. Mislim, neki ljudi kažu glup umjesto cool, kao vidi glupa kola, glupa ti je kuća. Bože, dokle više da lupam? Mnogo sam nervozan, druže, krenem da laprdam kad sam nervozan. Znaš šta znači laprdati? Vrlo si to više glup, da znaš. Ovdje mislim glup kao glup, ne glup kao cool. Joj! Imamo samo jedan izbor. Da ih ispala pucamo. Skači, bre! Joj!